Skokovi poput ovog nedavno su koštali života dva mladića u Jakovu i Jagodini, a bezazlen boravak na bazenu pretvorio se u tragediju. Kupači, pogotovo oni najmlađi, u najvećoj meri nisu dovoljno upoznati šta smeju, a šta im je zabranjeno tokom boravka na bazenu. Ne sme da se bude pored bazena kada neko se spušta. Na bazenu ne sme da se skače, da se trči. Na bazenu ne sme da se skače na glavu, ne sme loptice u ovom bazenu. Na jednom od bazena od ukupno tri koliko ih ima u ovom delu Srema o bezbednosti kupača brine spasilačka služba. U dane vikenda, kada je na bazenu više od 200 kupača, o njihovoj bezbednosti brine 8 spasilaca, a ukoliko je taj broj manji i ako vremenske prilike ne idu na ruku, broj spasilaca je 3. Ono što zabranjeno deci da rade na bazenima jeste skakanje, izbacivanje u vodi, guranje oko bazena, sve ono što može da dovede do povređivanja ili, ne daj Bože, utapanja. Mi reagujemo u onim slučajima kada vidimo da dete daje znakove utapanja, a to su nekontrolisane mlaćenje rukama na površini vode. Pored ove, na pazovačkim bazenima, čiji je kapacitet 1200 kupača sa velikim i malim bazenom, brine još 4 službe. Ceo objekat je pokriven videonadzorom i kada je u pitanju videonadzor, bezbednost garantujemo kada su u pitanju stvari strogo u zgradi, dok van zgrade ne garantujemo bezbednost za stvari. Slobodno mogu reći da voda na pazovačkim bazenima nikada nije bila kvalitetnija, o čemu brine Zavod za zaštitu zdravlja, a isto tako i naše službe na svakih 2 sata. Iako vremenski uslovi ovog leta nisu najpovoljniji, pazovački bazen od početka sezone posetilo je preko 3000 posetilaca. S obzirom da je do kraja sezone ostalo nešto više od mesec dana, ne zaboravite da se pridržavate pravila prilikom rashlađivanja.